nisam u početku bio jedan od onih klinaca koji ne vole da budu gde je lopta. U tom i čudnija odluka što sam voleo da stojim nazad i da branim, ali je to od starta moja prva ljubav. Nikada nisam igrao, samo sam branio i za sad se ne kajem.